Može. Može. Ajde. Da bi 29. augusta održali koncert Musake nakon promocije zbirke Mirjane Naranđić, potrebna nam je binska oprema. A da bi rentali binsku opremu, potrebna nam je i vaša mala financijska pomoć, jer zadovoljan bend znači i zadovoljnu publiku. Mislite li da bi lepo Brena nastupala na stadionima i petrala se po kranovima i po raznim dvoranama da nije bila zadovoljna binskom opremom? E, pa ne. Nije ni stadion, nije ni dvorana, nego polet. Ali binska oprema nam je potrebna.